Šta je moj... od tebe šta tražim? Tražim ako želiš da ti ja kažem neke stvari da me saslušaš. Ako ne želiš, sve mi jedno, ne moram ti ni reći. Tako da ako hoćeš da me, ne da razgovaramo, nego da me saslušaš, mogu da ti kažem neke stvari. Ako ne želiš da ti ih kažem, neću ti ih reći. Tako da, u principu, znaš kako ti ide sa mnom. Mislim, ja znam da ti nisi upoznala mene, ali sa mnom ti uglavnom u životu, kroz život ide onako kako izabereš. Ako izabereš da ti ide ti mirno. Ako izabereš da ti ide ti loše. Ako izabereš da ti ide ti zajednički. Ako izabereš da ti ide putem inata, ide ti putem inata. U ovom slučaju, u ovom slučaju čak ne ide ni putem inata, nego ide striktno... Znam da ostavit ću ti, naravno. Nikad u životu ne bi uzeo nešto što je tuđe. Nikad nisam ni uzimao nešto što je tuđe. Jesam žena, da. Ali mislim da to nije... žene nisu stvari, žene su žene. Ne, to nije poslana čokoladica meni. Poslana je tebi. Šta ti ono tjedo reći? Ne moraš tako uspravo da ti reći, ne moraš. Evo, reću ti, Moraš baš tako usporeno, ja vjerujem da si ubrzan sam. Ovako, evo, reću ti. Da jedno pripalim, Boga, ti pa i zaslužio sam, valjda i ja da ju zapalim. Kad se opustiš, lijepo fina. Da. Na skijanju. Valjda sam i ja zaslužio da ju zapalim, majko, i jebem krvavu. Ovako, evo, vratit ću se u kronologiju, bit ću možda malo... Ja ću ti odmah reći, ako ćeš mi spominjati šta si uradio za mene ili nisi uradio za mene... Ne. I ovako, onako, šta sam ja uradila i kako si ti uradio, do kojeg si ti zaključka došao. Mi smo zaključak obavili sinoć, ti si se danas pomirio sa Dejanom, nastavljaš svoj život... Evo, ti si krenula ovako, ja sam ti rekao, ja ne želim s tobom razgovarati, ja želim da ti ispričam. Svoju stranu, ako želiš da ju čuješ. Ne, tvoja strana posle našeg završetka me zaista ne interesuje. Ne, da li si spremna da me slušaš 2 minuta ili nisi spremna? Ne, ja ti kažem, tvoja strana... Da, ne, nebitno. Da li si spremna da me slušaš 2 minuta ili ne? Nisi spremna da me slušaš. Nebitno. Da nisam došao da pričam s tobom, ja sam došao da ti pričam. Da ne bi nekad u životu, kao što si Mići, pričala dezinformacije, da ne bi u životu se vodila, pričala dezinformacije i vodila se dezinformacijama. Da ne bi pričala dezinformacije i vodila se dezinformacijama. Hoćeš da me slušaš 2 minuta, a ne da razgovaraš sa mnom, da slušaš mene. Jesi ti došao već do zaključka? Jel hoćeš da me slušaš 2 minuta? Jesi došao do zaključka? Jel hoćeš? Ja sam došao do zaključka da si ti drolja. Hoćeš da me slušaš drolja 2 minuta ili nećeš? Ovako, da ti nešto kažem, vidi. Ja sam Filip Cap i ja sam u životu uvijek u životu išao spontano. Rekla si veliku laž, a to je laž da sam grlio Anđelu, da sam grlio Viki, da sam se nekom priklanjavao. Ne, ja sam s tobom raskinuo jutros. Ne, nego ja s tobom. Okej, ti sa mnom si raskinula jutros. Okej, ja sam rekao da ne želim vidjeti koga vidim, da želim da me izbave ljudi koji da me izbave. Ti si pričala šta si pričala. Neću ulaziti u prošlost, koga si sve pominjala, šta si sve radila, šta mi je sve smetalo, šta sam sve prešućivo u prijateljstvu s tobom, koje sam sve laži šutio, šta sam sve šutio u odnosu s tobom. Danas, kada sam se probudio, na večer sam legao,
dana nisam mogao da spavam, otišao sam i kod Mikija, mučilo me puno stvari. Nisam mogao spavati kad sam se vratio, kad sam vidio da ti hrčeš, kad sam uspio da zaspem, kad sam se probudio, sam se vodio opet novim danom. Vidio sam da si tužna, jedva sam se suspregnuo da ti ne priđem danas na rođendanu. Jako sam pazio, jer znam stvari koje ti smetaju, pazio sam na stvari koje ti smetaju. Došao sam na slavu, stao sam sam na šank. Nisam htio da prilazim nikom, da pričam sa nikim. Stao sam sam na šank. Gledao sam malo direktnim, malo perifernim videom u tebe. Kad sam sjeo s Markom Đedovićem da pričam o tebi, vidio sam da plešeš i da me gledaš od stakla ko što sam ja tebe gledao od stakla. Kad sam vidio da gledaš Marka, da plešeš i smiješ se Marku, pozvao sam Marka Osmakčića da dođe i pred Đedovićem sam mu rekao, jel napravila to, to i to? On je dečko, nije znao šta će i rekao je, jeste. Ja sam rekao, Marku Đedoviću, od ovog momenta je za mene završila za svakda. Ti drugi, Marko, svu slobodu imaš. Poslije ništa nisam napravio. Poslije toga sam vidio u prolazu pored mene osmijeh, ono, Dodirovo, ono, tvoje prilaženje njemu i sve što si radila. Prije toga si ti pozvao Anđelu, uhvatio je za ruku, savio je do sebe da joj nešto kažeš. Ja sam istog trenutka došla i prišla i prošla pored Marka. Istog tog trenutka. Ja savio Anđelu. Da, a ne, onda si ušle su gledao Marijanu, pa je pozvao, ovako, pa pričao si. Ženo niskog morala, kad želiš da znaš šta sam napravio. Ušli su da kradu pivo. Ušli su da kradu pivo, pa sam... Ti si drolja. To si dokazala svom... Ti si muška drolja. Ja jesam. Bio i prošle godine i uvijek. Ti si ženska drolja, vidio sam šta radiš. Možete jebat kogod hoće, to sam ti ja dokazao. Pa ja sam te jebao pored muža od 5 godina s kojim si bila. Ja sam te jebao. Jebat će te kogod želi. Kogod želi. Da me udaraš, ja te neću nikad uzeti. Kogod želi. Ja sam drolja. Kogod želi. Ti si drolja. Ja sam drolja. Jebao bi te i neko da nisam ja tio. Da je neko drugi napravio što sam ja napravio, jebao bi te on. A napravio sam ja, pa sam te jebao ja. Sad će te jebat nekom drugim. Mene ne zanimaš. Uzet ću, čekaj, polako. Ne, moje stvari nećeš bacat. Jel ću ja razbacat ove tvoje prnje, ću ja razbacat, budeš li bacala moje stvari. Tebe udarit neću, budeš li bacala moje stvari, ja ću ih razbacat. Sve sam vidio, droljo, kad si vidjela, neće ni tebi, istom mjerom. Nemoj da ti diraš moje. Ti si drolja koju može da jebe kogod hoće. Nemoj da me štipaš. Ja sam ti pokazao da te mogu... Razbi, meni će poslat nove. Čim ostavim drolju, poslat će mi nove stvari. Ti znaš šta si lagala dok me nije bilo. Ti si drolja. Možeš mene lupat, ja te nikad neću lupit. Ti si drolja, ja ću te svojim postupcima istjerati iz ove kuće. Ja sam ti u pičku svršavao, muža si ostavila radi mene. Razbijaš mi parfem od Maje Marinković i moje parfeme. Nema problema. Ti si drolja, radila si šta si radila, rekao... Mene? Ja nju ne guram. Ja ne razbijam. A kad meni neko razbija, ja uzmem. Ostavi mi stvari! Ostavi mi stvari. Ja tvoje stvari. Vodite ovu oženjenu ženu od mene koju sam iznio i ostavio. Vodite ovu oženjenu ženu od mene koju sam iskaro svršio i u pičku i ostavio ju na javnoj televiziji. Sam ti svršio 4 puta u pičku i ostavio te. Danas si prva flertovala, kad sam to vidio i rekao ljudima kojima sam rekao, si našla razlog za opravdanje. Ti si nisko moralna kurva koja mene zanima, koja je ostavila 5 godina muža zarad mene da bi meni radila šta je radila. Ti si drolja.
shvati, ti si drolja, izjebo sam te i ostavio sam te jutros. Danas, da si ostala pri onome što si bila na rođendanu, sad si razbila od jedine žene koju sam dužan oprost, od Maje Marinković Parfem, to si razbila. Izvedi drolju, izvedi drolju, izvedi drolju. Ti si kurva koja mi je razbila sad sve parfeme. Izvedite, molim vas, kurvu koja je željna karanja. Molim vas, izvedite kurvu koja mi je pušila kurac i koju sam svršavao u pičku, a koja je oženjena. Jesi, gutala si spermu. E, pa to je to. Nećeš pričat laži dok mene nema ovdje. O meni nećeš pričat laži. Ja sam kao anđelu zagledao i joj pitao šta se događa u sobi. Ona rekla Mima krade piva. Meni ćeš razbijat parfeme. Da li kurva ova napušta, oženjena kurva, hotel ili ja? Samo mi to recite. Evo, ja sam odlučio da neću. Razbila si mi sve parfeme. Molim vas, nek neko od kurve ove mi pošalje. Nek mi nadomjesti ove parfeme. Evo, vidiš ovaj parfum. Šljus! Vidiš kako to ide. Ovu kurvu sam izjebao, X. X, vraća se stari Filip. Vraća se stari Filip. Jadno, te razbila si mi četiri parfema, jadno. Jadno. Jadno, meni iza leđa da priča Mići i ne znam kome. Prilazi Janju Šukariću i ne znam kome. Meni moja sestra da govori neke stvari ljudi izvana. Ona da spominje nekog od pred 6 godina. I da ja šutim i da mene neko maltretira. Pa kurva, da je bila žena, ona bi ostala sa svojim mužem, ne bi mene gledala i smijala se. Kurva, najobičnije, kao ona nalazi opravdanje. Hoćete izvesti ovu kurvetinu raspalu koju sam izjebo, ovaj broj koji sam zacrto van ili šta ćemo? Šta ćemo da radimo? Ti ja pokažem šta je život i šta je reality. Kurvetina pleše, tverka i to rastala se u realityu kao radi mene. Kurva, najobičnija ti ja, svaki Dejanov bol, svaki sekund Dejanovog bola ću ti ja nadomjestiti. Hoćete voditi ovu kurvu koja me udara, grize i ne znam, razbija mi parfeme i sve što mi je porazbijala van ili šta će?